Što se tiče spoljne politike, Srbija treba da se bavi svojim interesima. Nije strateški interes Srbije da bude deo Evropske unije, strateški interes Srbije je da bude uređena zemlja u kojoj se lepo i rado živi, koja ima jedan uređen sistem koji radi dobro za njene građane. Činjenica jeste da su uređene zemlje na zapadu, da su uređene zemlje u Evropskoj uniji, ima i onih neuređenih u Evropskoj uniji, ali recimo ja bih da Srbija liči na Dansku, na Holandiju ili da liči na Kanadu, da takav sistem imam u Srbiji. Tako da ja o tome hoću da razgovaram, a ne o besmislenim poglavljima gde pričamo o njima, faktički ništa se ne dešava, jer ni jedna reforma se ne sprovodi. Politika Evropske unije postala jako licemerna u regionu. Oni su žrtvovali proklamovane vrednosti zarad nekih kratkoročnih interesa stabilnosti. Meni je potpuno neshvatljivo, osim ako ne interpretiram gole interese, da Angela Merkel primi Aleksandra Vučića kao predsednika vlade u sred predizborne kampanje koju trči za predsednika Republike. Znate, u Nemačkoj je to zabranjeno. Savezni sud je 1977. godine doneo odluku po kojoj je zabranjeno da neko ko je predsednik vlade trči za predsednika Republike. Ona ga primi bez reči o tome, bez reči o tome da je suspendovao Skupštinu, to je takođe uradila Frederika Mogherini kada je bila ovde, imao sam jedan ozbiljan razgovor sa njom gde sam joj otvoreno zamerio što se pojavila u suspendovanoj Skupštini da kaže kako Srbija ide u dobrom pravcu.